Došao sam ovde ne samo da posle 26 godina izrazim tugu za ubijene građane. Došao sam ovde ne samo da odam počast žrtvama, već sam došao i da jasno poručim. Mi koji bolju budućnost za naše narode gradimo, mi se ne plašimo. Nismo se plašili juče, ne plašimo se danas i nećemo se plašiti sutra. Niti će nas bilo ko sprečiti da hodamo putem pomirenja, mira, solidarnosti i pravde. Ako je moja zemlja uhapsila i prebila Nikolu Sandulovića zato što je on na ovom mestu položio cveće prema svojoj savesti i prema svom mišljenju, sada moja zemlja dobija priliku da uhapsi i mene i da time saopšti svetu da ima novo pravilo, po kom je polaganje cveća, pomirenja na grobove drugih nacija kažnjivo zatvorom. Ako to ne bude slučaj, onda će morati moja zemlja da tom istom svetu objasni zbog čega su moje ruže drugačije od Nikolinih ili bilo čijih tuđih ruža.